Ćao drugari, dobrodošli nazad u još jednu epizodu na kanalu Milanius. U današnjoj epizodi, ljudi, znate dobro, videli ste ga u prošlom klipu, Morpeko V-Union Premium, ovo je premium kutija koja ima Crown Zenith. Naravno, ovo mi je ustupio niko drugi do Games for You, tako da obavezno idite pravac kod njih ukoliko želite da kupite originalne Pokemone, znači pravo mesto za vas, jedini su koji imaju pravu robu, ako mene pitate. Znači, ako želite prvu klasu robu, brate, Games for You sređuje, što se kaže, za vas sve što vam treba. A mi ovdje zaista imamo fantastično, zaista fantastičnu kutiju. U pitanju je Morpeko, kao što sam rekao, V-Union, i ono što je ovdje jedinstveno, što nikada sad ne smo imali, vidite, imamo Morpeko karticu koja je podeljena u 4 karte, ja ne znam šta je ovo. Ali, sada ćemo da vidimo sa strane, vidimo da imamo Crown, imamo sočne Crown Zenith pekove. Ne znam koliko pekova dobijamo, neka to ostane iznenađenje. Iskreno volio bi ovo da sačuvam, da nikad ne otvorim i da ga prodam za jedno 15 godina za 1 000 000 evra, ali pošto vi znate kakav sam ja nestrpljiv, ja mogu da strpim, mogu samo da upropastim ove kutije. A to ćemo i da uradimo. Ovo Milane, ali si nestrpljiv čoveče, pa stani Milane, pa polako. Ljudi, znate da smo u prošlom epizodu otvorili gomilu dobrih stvari i nadamo se da će to da bude i danas. I ajde da ga izvučemo. Pa, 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 pa. Uje. Pa mi smo dobili ovdje još nešto. Pa ja sam. Pa ja sam, ljudi. Pa. Jel ovo mor... Ne, nije valjda. Pa ovdje se dobija Pokemon Playmat Crown Zenith. Jao. Jao, kakav waifu čoveče. Kakav waifu, hrčak, lice ovog hrče u fazonu, znam zašto gledaš, znam zašto ti se sviđa moj Pokemon trener, taj Pokemon trener je samo za mene, a mi smo u fazonu, pa mi ćemo da te čuvamo, da te pazimo, da te zovemo Đole. Okej, stavljamo ovdje ovaj playmat, okej, ovo mi se sviđa, ovo mi se veoma sviđa sada, ali je dobar, kvalitetna, zaista kvalitetna podloga za Pokemone, kvalitetna Pokemon podloga, možemo tako da kažemo, i od sada pa nadalje, možemo čak i da namestimo ovako. Ova Pokemon podloga će definitivno krasiti naša naredna otvaranja. Definitivno. To je to. Napokon imamo podlogu, odnosno Pokemon podlogu za naše openinge. A mi, ajde da se vratimo na ono što ćemo da radimo danas, a to je ova kutija. Vidimo kako ide, kako funkcioniš. Opa, znači ovdje dobijemo ovu Morpeko. Čekaj, stani. Evo ga Morpeko. To imamo ovdje nekoliko kartica, pretpostavljam. Ili ovdje jedna velika, dobro. I sada bi vjerojatno trebalo da ispadnu. Samo da ispadnu, a? Samo će da ispadnu, okej. Samo će da ispadnu i da vidimo šta mi ovdje. Dobili smo jednu promo kartu. Dobili smo profesor Buret promo kartu. To je profesor Burnett, izvinite, profesor Burnett trener karta, dobro. I ovdje sad imamo promo karticu, izvolite, iskoristite, naravno. I evo je ova jedna karta koja je kao iz 4 dela, koja deluje veoma interesantno, veoma zanimljivo. Prije svega ovo je, kako je ovo da kažem? Kako da kažem ovo da ostane malo? Vidite, iz 4 dela, bukvalno 4 karte za jednu veliku kartu. Ne znam koja je fora s ovime, ali definitivno dobra fora. Znači, mi tako ovako sastavimo, mi imamo jednu veliku kartu, ali su kao odvojene 4 kartice. Da li ovo ima neku vrednost na tržištu? Nema, ne znam. Ali to je ono što smo dobili, to je naša promo karta kao što vidite ovdje, što je veoma, veoma zanimljivo. I to ćemo da ostavimo sa strane. Stavljamo ga ovako ovdje. Također smo dobili jednu veliku, oversize, znači isto to, samo velika karta. Morpeko V-Union, apsolutno prelepa kartica. Apsolutno prelepa kartica, jako mi se sviđa. Nju ćemo da stavimo također ovdje sa strane i ono što će da krasi današnje otvaranje, a to je, koliko ja vidim ovdje, 5 Crown Zenith booster packova. Imamo 5 prelepih Crown Zenith booster packova, drugari. Nadamo se da ćemo da dobijemo nešto veoma dobro, nešto fantastično. Tako da ne dužimo dugo. Lupite like, ostavite subscribe, zapratite Games for You, idite na njihov sajt, poručite vaše Crown Zenith Pokemon karte dok ih još ima. Zato što je Crown Zenith Specialty set, nestaće jako brzo, jedan od najboljih setova koji su izbacili. Galerije su apsolutno božanstvene, ja se nadam da ćemo danas dobodemo također barem jednu
dobru Galerijan Gallery kartu, a mi ajde da krenemo sa današnjim otvaranjem i da vidimo. Da vidimo čemu možemo... O, čekaj, čemu možemo da se nadamo? Ovo će biti zanimljivo. Stani. Izvolite vašu kod karticu. Ovo je vaša kod kartica, pre svega za početak. Ajmo, 1, 2, 3, 4. 4 idemo napred i... Ajmo da vidimo. Fighting energija. Krenuli smo sa fighting energijom. Žirafa. Pinčurin. Pinčurčin, tako se zove. Rescue Carrier. Snorunt. Rockruff. Tangela. Baltoy, dobro. Meowth, Galarian Meowth. Sad treba da je naša, ja mislim, Rare. Ili još... Uuu, ipak je bila Galarian Gallery. Bibarel. Bibarel. Galarian Gallery karta 25 od 70. Prelepo. Imamo Dabra koji ima svoju kućicu. Znači, kako su dobre, koliko su zaista dobre ove Crown Zenith karte. Ovo mi je možda iskreno najomiljeniji set mi je Crown Zenith. I da vidimo, naša rare karta je... Sky Steel Stone smo dobili. Dobili smo rare item, holo item, koji izgleda apsolutno također prelepo. Kao što vidite, ovaj holo efekt je sjajan. Ali, ono što mene mnogo više uzbuđuje od rare itema jeste Galarian Gallery Pokemon. To je ono što ja... želim i sviđa mi se što za sada, da ne ureknem, ali nismo dobili ni jedan duplikat Galarian Gallery-e, tako da ovo je fantastično. Evo ga, naš prvi hit, ako mene pitate, ovo je naš prvi hit za danas, stavljamo ga tamo sa strane. Ovaj Sky Seal Stone ćemo da ostavimo ovde, sad imamo naravno podlogu, sad nam je mnogo lakše da baratamo sa kartama. I ajmo Crown Zenith, sledeći pack. Crown Zenith packovi su nešto nevjerovatno. Ono što su glavne karte u ovim setovima, pored Galarian Gallery-a, jeste i zlatne božanske karte, što se kaže, Dialga, Palkia i Giratina. Vidjet ćemo da li ćemo imati sreće to da dobijemo, da vidimo šta je sledeće što dobijamo ovde. Izvolite vaš kod, uživajte, 1, 2, 3, 4, 5, op, 1, 2, 3, 4, 5, what? Malo smo se zaneli. Okej, struja. Električna energija. Disklops, okej. To je Dusklops. Tako, Dusklops, okej. Metang. Energy Switch. Emolga, dobro. Love Disk. Chatot, odnosno Chatot. Yanma. Panivard. To je Pavniard. Pavniard. Sad vidimo da li je Reverse ili je Galarian Gallery-a. Irida, full art trener, dobili smo full art trenera Irida, bože, kako lepa karta, ne mogu da verujem. Okej, imamo Iridu i gomilu drugih trenera, ovo delo je izuzetno lepo, a možda čak potencijalno izuzetno skupo. Ne znam mnogo o trenerima u Pokemon kartama, u Pokemon setovima, ali znam da su ženski treneri uvek skuplji od muških trenera. A ovo je, kao što vidim ovde, jedan prelepi, prelepi ženski trener. Dobro, i naša rare karta je... Opa! Zamazenta V-Star. Zamazenta V-Star. Double, dobili smo dupli pogodak u ovoj kesici. Ne mogu da verujem. Irda, to jest Irida i Zamazenta V-Star. Bože, koliko su lepe ove karte. Idemo bre! Napokon mi se sreća okrenula ovim Pokemon i otvaranjima. Napokon i ja da dobijem nešto dobro. Bože, sačuvaj. Okej. Pre svega, naša ženska full art, ženska trener karta. Apsolutno prelepa karta. Dobro, i onda idemo naša V-Star Zamazenta. Ovo je onaj džukac štit iz Sword and Shield-a. To je ono kao, ima jedan džukac koji je mač, drugi džukac koji je shield. Zamazenta V-Star, apsolutno prelepa karta, izuzetno lepa karta, tako da je, to volim da vidim bre, kada Pokemon ispoštuju bre, tako volim, zato kupujem samo Games for You, zato što znam da niko nije dirao kesice, da niko nije maltretirao i merio i promeravao, brate, da dobijam pravu stvar, a ne kao na nekim drugim mestima, ne želim sad da pričam o tome, ali ko prati zna. A mi idemo dalje, nastavljamo jako. Izvolite vašu kod karticu, srećno. Ja ne mogu da verujem, čoveče. 1, 2, 3, 4. Za sada ovo je... Uf, ovo je bilo moćno. Vidimo, Dusk energija.
Ajmo da vidimo. B-Sharp. Graveler. Evolucija Geoduda. Pokemon Catcher. Dobro. Energy Retrieval. Ok. Shinx. Prelepi Shinx. Larvesta. Ok, Larvesta. Opet Pavniard. Pavniard. Sad bi trebalo bude ili Rare ili Reverse. Da vidimo. Ne, ipak, ipak još jedan. Izvinite, Veilmer. Ajde vidimo sada. Ili Rare ili Reverse. I ovaj put je Tapu Lele Reverse. Ovo je inače Rare karta. I da vidimo, naša glavna karta za ovu kesicu je Leopard, ali nije holo. Znači, ovo je prva kesica koja nas izbušila, ali iskreno, da li mogu da se ljutim pored ovoga? Iskreno ne mogu, iskreno ne mogu. Imamo još dve kesice. Nastavljamo dalje, nastavljamo jako. Ovo je zapravo ovaj, za Mazenta koju smo dobili malo pre, vidite ga ovdje. Ovaj što, znači, on je Shield, a ovo je Sword. To je i poenta čitavog seta, tako da... Ajmo da vidimo. Ajmo da vidimo da li možemo, kako upropašavamo ove kesice, brate, od uzbuđenja, od čistog uzbuđenja, što bi se reklo. Ok, izvolite vašu kod karticu, srećno svima. 1, 2, 3, 4 i da vidimo šta se čeka ovdje. Vodena energija, da vidimo šta će nam doneti vodena energija. Krokos, to jest Krokrok, Krokrok, Krokorok, ne Krokorok, ok, Krokorok, ok. Lunaton. Solrock, Solrock i Lunaton, zanimljiva priča, jedan za drugim. Kriketot. Shinx, ponovo Shinx. Mr. Mime, Galarian Mr. Mime ovaj put, dobro. Sunkern. Koffing, mislim da posle Koffinga dolazi Rally ili Galarian Galerija, da vidimo. Ovaj put je Reverse, Dubwool. Ovo je također Rare karta, dobili smo jednu Rare Reverse kartu. I posljednja karta je... Tauros, nažalost, samo običan non-holo Tauros, ali dobro, nema veze, ok, ok, nije problem, nije problem posle ovoga što smo dobili, ja sam totalno ok. I da ne dobijemo ništa, opet, relativno sam ok, ali bilo bi lepo da dobijemo iskreno još jednu Galerian Gallery karticu. Još jedan Galeri i ja mogu da idem srećan kući ako mene pitate. Ajmo da vidimo da li će to da se desi. Posljednja kesica za danas, za današnje otvaranje, za danas je izuzetno uzbudljivo otvaranje, iskreno. Ja sam izmasakrirao ove kesice, ali dobro. Izvolite vaš kod. Ok, da li smo spremni? 1, 2, 3, 4. Da li se ovdje krije nešto magično? Sad ću imamo metalna energija. Ok, metalna energija. Slazl. Dusclops, je li tako? Dusclops. Mitang, odnosno Metang. Pokelopta, ok. Corpfish, ok, Corpfish, dobar znak. Odiš, fantastičan znak. Seal, ja mislim posle ovog ili možda šijene. Da vidimo šta je sljedeće. Kriketot, posle Kriketota ili novi Reverse ili nova Galerian Galerija. Da vidimo, 3, 2, 1. Emolga, ali Reverse. Ovo je Uncommon. Jako lepa, ne, ovo je Common zapravo. Ja mislim da je ovo Common. Emolga, Reverse. I na kraju posljednja karta je Executor, Rare, Non-Holo. Ipak na kraju... Možemo da kažemo bilo zadnje tri kesice, možda jeste bilo bušenje, ali nema veze. Danas smo dobili zaista jedno fantastično otvaranje, drugari. Pogledajte šta smo osvojili. Osvojili smo tri apsolutno prelepe, prelepe Crown Zenith karte. Bibarela kao Galerian Galeriju, Iridu kao trenera, Full Art trenera i na kraju Zamazenta V-Star kao glavni hit. Zaista apsolutno prelepo i naravno pored toga dobili smo Morpeko. Prelepu promo kartu, dobili smo prelepu podlogu za igranje koja zaista izgleda fantastično. Tako da, drugari, lupite like, ostavite subscribe, a mi se ponovo vidimo u nekoj narednoj Pokemon epizodi. Pozdrav!